Ćao svima! Danas pravimo nešto novogodišnje, mekano i mirisno, a izgleda toliko slatko da ga je šteta iseći. Sipam 4 grama suvog kvasca, kašičicu šećera i 50 ml tople vode. Poklopim i ostavim 10 minuta. U veću činiju sipam 400 grama brašna, pola kašičice soli, 50 ml ulja i 150 ml tople vode. Dodajem i nadošli kvasac i mesim oko 5 minuta, dok ne dobijem glatko i mekano testo. Pokrivam ga i ostavljam pola sata da naraste. Posle pola sata ga kratko premesim i pustim još 10 minuta da odmori. Sada ide zabavni deo. Delimo testo na 3 dela, 2 jednaka i 1 malo manji. Od jedne veće loptice pravim lice našeg Deda Mraza. Od manje loptice oblikujem bradu. A od treće loptice odvajam 1/3. Od većeg dela pravimo kapu. A mali ćemo iskoristiti za obrve, brkove, nos, rub kape i lopticu na vrhu. Za oči koristim 2 badema. Jednostavno, a efekat fantastičan. Bradu i brkove zarežem nožem da dobijem onaj pravi pahuljasti izgled. Sada sve to pokrijemo i ostavimo još 10 minuta da odmori. Premazujem testo žumancetom sa malo mleka da dobije sjajnu zlatnu boju. U ostatak žumanceta dodam malo crvene jestive boje i time premažem kapu. Pečem na 180 stepeni oko 25 minuta ili dok ne dobije divnu zlatnu boju. Na kraju samo pospem brkove i bradu šećerom u prahu i naš novogodišnji hleb je gotov. Ovaj Deda Mraz mami osmeh i deci i odraslima. Savršen je za prazničnu trpezu, a još bolji za poklon. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopao, zapratite kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!